Vidi, molim te. Vidi, još oni gore ulaze. Bože, dragi, hajte, hajte, nemojte se zuvat ništa. Ti na vrijeme došao, jel' da? S kim si došao? Sa sestrom? I u prvi red odmah. Pa kao, mogu ja zadnji doći, ja sam ti VIP. A, ja sam kupio kartu. Vidi, Brke, on traži i ne zna gdje je došao. Kako znaš da sam tebi to rekao? Čitaj mi susama. Ali na balkonu piše B, brate moj. Dobar jedan, on je došao ovdje i sad on gleda. Šta je bilo, jeste još ušli? Vidio oni tamo, jadni stoje. Hajde, ulazite. Šta me gledaš? Vidio je bunde. Če si pošla s bundom? Kupila bundu, znaš. I sad ona mora nju da pronosa vruće. Ali ona nju ne skida. Moja mati kad je ušla u klimaks, ja uđem s polja, ona kaže, skin taj džemper! I kaže, mama, meni zima, skini džemper, meni vruće! Pa dobro, tebi vruće, meni zima. Ne, skidaj džemper! Onda ide, ide, kaže, obuci džemper. Šta je? Šta sam ga skidao? Obuci džemper, zima, isprklačio se. Smiješno tebi, a? U čemu si ti onda? Uhlačana, mislim, to.